Reč ima narodni poslanik Vojislav Šešelj. Izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, ova vlada svake godine nam podnosi predlog budžeta u kome unapred planira budžetski deficit. A onda negde od polovine budžetske godine počinje da se hvali da ostvaruje suficit, višak u budžetu. Ma jeste to s jedne strane za pohvalu, ali kad se krajnje stručno posmatra i nije. Sposobna vlada je vlada i sposoban ministar koji su u stanju da to izračunaju do poslednjeg dinara. Toliko je moguće naplatiti, a toliko nam treba. Na tome ja bih vas pozvao da od ovoga budžeta sada krenete sa uravnoteženim stavkama. Da se okanete ovoga deficita i ne trebaju vam više pohvale posle da imate suficit. Ako bude budžetski višak, nije istina, neki kažu od viška glava ne boli. To nije sasvim istina. Jer ako imamo budžetski višak, znači nekim privrednim subjektima je oduzimano više nego što je trebalo. A to je na uštrb proizvodnje. Nemam ja ništa protiv toga da se budžetski višak ostvaruje u sferi carina. Radovao bi se tome. Ali ako je to porez na plate, ako je to porez na stečeni prihod i tako dalje, onda je to već opasna kategorija. Najpametnija je vlada koja ima uravnotežen budžet i koja na kraju godine se pohvali, evo, u dinar smo potrošili onoliko koliko je planirano. Dalje, nije bilo potrebe da ovo radite. Ja ovo vidim kao neku vrstu vašeg egzibicionizma, premijerovog i ministrovog, ministra financija pre svega. Jer vi ste mogli da ovaj budžetski deficit eliminišete. Vi ste i ove godine programirali 9 milijardi dinara za nevladine organizacije. To ste malo smanjili u odnosu na prošlu godinu za 1 milijardu, malo više od 1 milijarde. Dobro je što ste smanjili, a opet je previše. Nevladine organizacije su organizacije s čijim formiranjem vlada nema nikakve veze. Njihove aktivnosti treba da se dobrovoljnim prilozima njihovih članova i simpatizera finansiraju. A ne da ih vlada finansira. Vlada i tegli, a oni abonenti zapadnjačkih ambasada. Isključio sam ga i opet. Ne znam da rukujem novi telefon. Policija me juri, da. Dakle, prva ušteda može ovde da se postigne. A onda baš je deficit 33 miliona evra. A ministarstvo u kome je ministar Zorana Mihajlović plaća jednu deonicu autoputa od Čačka do Pojata 300 miliona evra više nego što je bila kineska ponuda. Lepo, oborite to što je ona sklapala kao ugovor, predugovor, do koje je to faze već došlo, pa raspišite konkurs bez privilegovanih učesnika, nemojte donositi lex specialis, pa da imate samo jednog naslikanog učesnika u samom zakonu, da se niko drugi nije mogao prijaviti. Moram zbog nečega i da vas pohvalim. I ja sam objektivan čovjek, znam je cela vlada kao takvog. Je li tako, ministre Šačević? Tako je. Ovde ste uspeli da postignete nešto što nisam očekivao. Vi ste uspeli da izdvajanje iz budžeta za isplatu punih penzija svedete na 157 milijardi ili 11,8% ukupnog rashoda budžeta. A u planu budžetskom projektu za 2012. godinu u tu svrhu je bilo planirano 273 milijarde dinara.
Znači, vi ste ovde smanjili za više od polovine, što znači da je penzijski fond počeo da se puni, što znači da je bolja naplata penzija. Ja vas sad hvalim, nisam se zezao, ja se ne bih s ministrima zezao nikada, ministre Mali. I veći je broj zaposlenih i urednija je naplata doprinosa. Jer imali smo mnogo firmi gde nije bila moguća naplata doprinosa, gde su radnici primali minimalac ili nisu ništa primali, a doprinose nisu uplaćivali. E, to je ono što je dobro. I tu imate veliku budžetsku uštedu, jer ste sada dotacije iz budžeta za penzije sveli na 15% ukupnih prihoda. A ranije je to bilo više od 26%. Eto, tu vas pohvaljujem. Međutim, jednu stvar gubite iz vida. Penzioneri su prihvatili onako čutke, neko se mrgodio, neko je malo protestovao, većina je čutala i smatrala tako treba. Ja sam taj penzioner kome ste oduzeli od penzije 5000 dinara, ali stisnuo sam zube, pa jeo malo više pure i kiselog mleka nego mesa, nekako izdržao. A to se jedno mora vratiti penzionerima. Vi vraćate čulim kapitalistima koji su se bogatili isporučujući srpskoj vojsci pesak u brašnu za hleb. Vi njima nadoknađujete imovinu posle toliko decenija. A ovo što je penzionerima uzeto nedavno, od njihovih stečenih prava, ne mislite vraćati. Nemojte se igrati, oni će to sve izganjati pred Evropskim sudom za ljudska prava. Nemam ja ništa protiv da mi napustimo taj sud. Ako je to moguće uraditi bez napuštanja Saveta Evrope, čini mi se da nije. Da je članstvo u Savetu Evrope vezano za članstvo u tom sudu. Oni će to izganjati, pa ćemo plaćati i sudske troškove i troškove njihovih advokata i kamate. Lepo izađite sa odlukom, sa zakonom, da se to nadoknadi u 4-godišnje rate, nek to počne od ove 2020. ili 2021. godine. I da se garantuje 1/4 svake godine da će biti nadoknađena. To će umiriti penzioneri. Jer penzioneri ne žele zlo državi, oni joj žele dobro. A država mora biti svesna ovih obaveza. A država je ogromne nekretnine isporučila neznanim junacima iz Amerike, Kanade, drugih prekomorskih zemalja koji ne znaju ni srpski jezik. Čuli su da je njihov deda i pradeda ovde nekad imao nešto, pa ajde da izganjaju da to vrate. Pa su neki podmitili da bi dobili, neki su ovako, neki onako, na kraju evo celi posao završen. Ali, pošto ja još i novine čitam, hvali se predsednik te komisije, Agencije za restituciju, Strahinja Sekulić, da je skoro sve završeno što se tiče nekretnina, ali da je ostalo oko 13,5 milijardi evra da se isplati potpuno obeštećenje. Dakle, ovo bi moralo u novcu. Vi tog novca nemate. Vi ste ranije formirali fond ili vlada pre vas, neka od osmanijskih vlada. Ja ne znam koliko se novca nakupilo u tom fondu, to nas i ne obaveštavate, ali ako ne bude dovoljno novca u tom fondu, moraće iz budžeta. Je li to pravedno? Je li pravedno nešto što je istorijski zločin da sad isplaćuju naši penzioneri, radnici, na uštrb nezaposlenih, trudnica, dece i tako dalje? E, nije. Pogotovo nije što vi spremate zakon kojim ćete otimati imovinu svima koji ne mogu dokazati kako su je stekli. Nadam se da bi tu pošli od Tomislava Nikolića, ali tako je to jednodušan stav vlade. Jer kako ćete ako nećete od njega početi? Valjda biste vi svoj ponos i dostojanstvo pod noge bacili kad bi bilo kome plenili imovinu
a da ne zaplenite prvo Tomislavu Nikoliću. Je li tako, moja omiljena premijerko? Jeste, dobro. Dakle, vi ćete sad oduzimati imovinu koja nema dokaza porekla. A ima li ova koju vraćate dokaza o poreklu? Imaju li Karađorđevići dokaza o poreklu? Kad je kralj Petar došao u Srbiju 903. nije imao 3 cvancika u džepu. Gde su stekli? To ne verama. Plaćanjem provizija. Uticali su na sklapanje kreditnih ovih tranši, odnosno kreditiranja raznih javnih i privatnih investicija i uzimali proviziju. To je osnovni način bio. I ne samo on, nego cela dinastija. I knjez Pavle takođe. Jes nešto od knjeza Arsena, koji je valjda imao i nasleđe u Rusiji, nešto nasledio, ali je najviše stekao kad je postao prvi regent nakon smrti Aleksandrove. I vi bi to olako vratili. Jednu stvar niste znali, priznajte, da je kralj Aleksandar više crkvama oteo imovine nego komunisti. Nekretnina pre svega, poljoprivrednog zemljišta, šuma. Sad je vraćeno verskim zajednicama, kako kaže ovaj vaš Sekulić, 98%. Ali verske zajednice još se jogune, nije sve vraćeno. Zašto će da vratite i ono što je kralj Aleksandar uzeo? I neće da plaćaju porez. Mora i crkva da plati porez kao i svi ostali za prirodne objekte, za poljoprivredno zemljište, za šumu, za učešće u građevinskim radovima, prodaju stanova na tržištu i tako dalje. Imamo mi sposobnih popova za biznis, počevši od vladike Grigorija pa nadalje, koje Bog nikad nije interesovao, nego samo ščepaj što više. Poreza moraju biti oslobođeni samo sakralni objekti i sakralne aktivnosti, uključujući eto i plate verskog osoblja. A sve ostalo mora biti ravnopravno, po ustavu, jer crkva ima statusi autonomne korporacije. Dakle, ona podleže pod ustav, ali ne podleže pod sve zakone. Zakoni koji krše njenu osnovnu funkciju, dakle, za nju ne važe, ali oni zakoni koji obezbeđuju ravnopravnost unutar pravnog poretka važe. Obustavite ovo vraćanje, šta je urađeno, urađeno, popraviti se ne može, a ovaj fond lepo upotrebite za vraćanje prve tranše onoga što je oduzeto penzionerima. Jer pojavit će se neka nova vlada za 10, 15, 20 godina, pa će doneti zakon da vraća imovinu ovima kojima vi otmete, tajkunima raznoraznim. Jer to što spremate, što ste najavili, to je protivustavno i protiv zakona, protiv pravnog poretka. Morate dokazati da je neko krivičnim delom stekao imovinu, pa mu je onda oduzimati. A ne, imaš, daj dokazuj. Nije on dužan da dokazuje. Dokazujte vi. I krenite od Tomislava Nikolića. Vi ste ovde najavili da ćete se zadužiti za 5,1 milijardu evra. Opravdano je ovo u šta nameravate da investirate, ali nije dobro obračunato. Počevši od autoputa Čačak Pojat. 300 miliona plaćate više nego što je trebalo. Preispitajte i sve druge ugovore, da li je to sklopljeno po realnim vrednostima ili se neko ugrađivao. Vi znate da imate u svojim redovima ministara koji se ugrađuju. Eto,
Zorana Mihajlović. Znao sam da danas neće doći, nešto mi je, celo jutro mi je nešto govorilo, nervozu mi stvaralo. A voleo bi da je došla. Dakle, da biste mogli za sledeću godinu stvoriti dobru osnovu za rad vlade, ne ove, nego sledeće, ko zna kakva će biti sledeća, ko zna ko će od vas ostati u tim lepim klupama tu. Ja bih najviše voleo da svi odete sa vlasti i da srpski radikali to zaposednu. Nije baš sasvim realno na ovim izborima, ali na sledećim već ćemo videti. Oko ovog zaduživanja, morali bi što pre da objavite kompletan spisak zaduženja. Dakle, u politici, na primjer, pošto ste tamo vlasnici. Koji su to stari dugovi? Ima još budala koje pričaju da se dobro živole u Titovo vreme. Tad je pojedena budućnost naše dece i naših unuka. I još se vraćaju Titovi dugovi. Čak one kuvajtske menice za koje niko nije znao o rukovodstvu države dok Tito nije odapeo. To je Tito uzeo oko 400-500 miliona dolara ili čak 800, odneo na Kubu da podmičuje lidere nesvrstanih zemalja da budu za njega, a ne za Kastra. Jer je Kastro sve bio pripremio da približi pokret nesvrstanih Sovjetskom savezu. To se zna. Tako je Tito trošio pare. I vidite sad, mnogi brinu o tome, dok je Jovanka bila živa, hoće li ona dobiti nešto od nasledstva, hoće li dobiti, nema on nikakve imovine. Sve što ima, opljačko je od države. I ono zlato što je bilo nasledstvu, koje su i neki državni funkcioneri pljačkali, on je zaplenio u vilama Karađorđevića. Dakle, ništa tu nije njegovo. A nikad platu nije primao. Nije, dakle, ni sticao ništa. Živeo u državnom trošku i živeo računajući da nikad neće odapeti. Gospodo ministri, ima tu još nekih stvari koje možda izgledaju sitnice, ali to će moje kolege iz Srpske radikalne stranke da detaljno obrade u kasnijoj raspravi. Pošto sam ja pri kraju ovih mojih 20 minuta, a znam zašto ih niste hteli udvostručiti kao i ostalu raspravu, ja bih vam opet nekoliko primjedbi izneo na neke budžetske stavke. Evo gde mene duša boli. Ministarstvo za sport i omladinu planira za održavanje Egzita 30 miliona dinara. 30 miliona ministra. Tu sam otabre tolike pare dati onim narkomanima koji dođu 5-6 dana tamo, prodivljaju i odu i ostave smetljište za sobom. A nije to sve. Ne daješ samo ti, nego i Ministarstvo turizma daje 35 miliona, čak više, 65 miliona ukupno za 5 dana Egzita. I još daje vlada Vojvodine iz pokrajinskog budžeta i grad Novi Sad iz svog budžeta. Izađe to preko 100 miliona. To bi, Majo, ti trebala da znaš koliko izađe. A koliko dobija Matica Srpska? Matica Srpska dobija godišnje 51 milion. Matica Srpska za celu godinu rada, za održavanje srpskih kulturnih dobara, za izdavanje knjiga, svog časopisa, letopisa, za sve ostale aktivnosti. I sad, kad ste poslali pismo ispred vlade Srbije, Ana, da omoguće Haškom tribunalu da zaplene sve moje knjige, oni su odbili. Jer drže do dostojanstva Matice. Jel vi kažnjavate zbog toga? Ako ovo nije kazna zato što su vas odbili i što neće moje knjige da isporučuju u Haškom tribunalu, onda odmah udvostručite ovaj iznos. Nemojte da vam to ostane na duši, da vam to ostane kao nešto krajnje negativno, a nije moralo to biti. Ili Srpska akademija svega 370
miliona godišnje. Ima akademika kojima ja ne bi dao ni dinara, koji su tamo došli na silu. Kostić, ovaj predsednik, nikakvom se naukom fundamentalnom nije bavio. Celog života on se bavi Alzheimerovom bolešću i Parkinsonovom. A poslednjih 30 godina svetska medicina nije ni jedan jedini korak uznapredovala u lečenju tih bolesti. Vreme. Pa on je protračio svoj život. I ovaj saobraćajni inženjer Dušan Teodorović, kojom se on naukom bavi. Nadam se da ću imati prilike da polemišem sa našom dragom premijerkom po ovim pitanjima. Hvala, vreme, potrošili ste vreme predviđeno za ovlašćenog poslaničke grupe. Reč ima Ana, vi ste želili, moram da izbrišem listu, da znate samo, izvolite. Šta da izbrišemo? Ana Brnabić, listu, ovi koji su se javili. Dobro, pokrenuli ste mnogo tema, ja neću odgovarati na sve ako se ne ljutite u nekim stvarima, nema argumentovnog odgovora, možemo se slažemo ili da se ne slažemo oko toga kako planiramo da ulažemo pare iz budžeta. Ali oko najvažnijih stvari, što se tiče deficita i suficita, tu moram da kažem da se ja u principu slažem sa vama i mogu da vam kažem da se u posljednje vreme slažem sa vama po mnogo tema, tako da počela sam da se plašim za sebe. Počela sam da se plašim za sebe, tako da... ali jeste, vi ste u pravu za to oko deficita i suficita, ali ima tu dve stvari najmanje, dve stvari koje su meni važne, a možda će ministar da doda. Prvo, nama jeste važno da konzervativno projektujemo prihode, zato što smo mi nekako zemlja koja i dalje se jasno i živo seća onih ogromnih deficita, ekonomskog propadanja, privrednog propadanja i koliko je teško suočiti se sa zemljom koja je na ivici bankrota. Iz tih svih stvari ja mislim da je prirodno da vi još dugo, dugo, dugo vremena posle toga, iako imate sada već koja je treća godina sa suficitom u budžetu, stabilnim budžetom, svim dobrim pokazateljima, da konzervativno planirate, zato što, kao što bi naš narod rekao, ko se jednom opeči na hladnu duva. Tako da konzervativno planirate, ako ostvarite bolje, odlično, ali ni u jednom trenutku vi ne ugrožavate vašu teško stečenu, kao što sam rekla, fiskalnu stabilnost. Makroekonomsku stabilnost i bilo kako ugrožavate budućnost onih koji dolaze nakon vas, nego im ostavljate nešto, neke osnove na koji će oni moći da nastave da grade. Takođe je istina, dakle, nije sad mi to tako projektujemo, a u stvari znamo da ćemo imati suficit, nego je istina da mi tokom godine ostvarujemo, za sada, hvala Bogu, još mnogo bolje rezultate nego što smo mislili kada smo predviđali budžet. Dakle, mnogo bolje rezultate i u prilivu stranih direktnih investicija, što svakako se onda odražava i na budžet, samim tim bolje rezultate i u rastu zaposlenosti, bolje rezultate u prikupljanju prihoda, ali to sve govori o tome da je oporavak naše privrede bolji, brži nego što bi neko očekivao. I ja mislim da o svemu tome svedoče i sve ostale međunarodne organizacije relevantne, tipa i Svetske banke i Međunarodnog monetarnog fonda i Svetskog ekonomskog foruma, a na kraju krajeva i ovde razne poslovne asocijacije tipa Saveta stranih investitora. Dakle, svakako ostvarujemo bolje rezultate i samim tim imamo suficita, ne deficita. Ali mislim da će se to u godinama pred nama nivelisati i mislim da ćemo imati zaista neki blagi deficit koji u svakom slučaju neće ugrožavati bilo kakvu fiskalnu stabilnost. Što se tiče penzija, pošto je to zaista nama izuzetno važno, pa poštovani narodni poslaniče, ja se ne slažem sa vama u tome da
je vama neko ostavio potpuno nerealne penzije, politički naduvane, u nadi da će na taj način pobediti na nekim izborima i da onda vi treba da plaćate penzije koje su u potpunosti nerealne i nisu u skladu s bilo kakvim ekonomskim parametrima u toj zemlji. Ni rastom zarada, ni rastom privrede, ni inflacijama, ni bilo čim drugim. Dakle, ja ne verujem da postoji bilo kakav sud na svetu koji će reći da morate samo zato što je neko napravio političko obećanje. A to je upravo ono što se desilo. Ja ću ponovo reći ovde, rekla sam nekoliko puta, jel se tada sećam koliko sam se kao običan građanin ove zemlje čudila šta se dešava. Dakle, 2008. godine su penzije povećane 4 puta. 4 puta u toku jedne godine. Probile sve ekonomske parametre. Napravile ogromnu rupu u budžetu. Od kada u sinergiji sa još nekim potpuno pogrešnim odlukama, menjanjem zakona o planiranju izgradnje koji uništio našu ekonomiju, našu građevinsku industriju, sa tim povukao ceo, građevinska industrija povukla sa sobom sve u taj ambis. Dakle, vi ne možete da kažete da pošto je neko napravio političku odluku da 4 puta poveća penzije, da vi to onda dalje morate da isplaćujete na toj osnovi. To jednostavno nije realno. To jednostavno nije realno. Pa evo, sledeće godine su izbori kod nas. Ja kažem i time sam završila i svoje izlaganje. Ponosna sam što naš budžet koji vi danas imate pred vama nije izborni, nego je razvojni. Mi smo povećali penzije 5,4%, što je potpuno realno. Potpuno realno. I trudili smo se da idemo u potpuno, da damo, da nekako damo što više penzionerima ne ugrožavajući stabilnost. Sada zamislite da mi imamo političke, populističke odluke i da kažemo, znate šta, ajde sada razvali po platama i po penzijama da budemo sigurni da ćemo da pobedimo na izborima i koga briga šta će da se desi do kraja 2020. godine i šta će da se desi u 2021. godini i kako će se to pokrivati. Zamislite sada da smo mi rekli, e dobro, hajde da povećamo penzije, da penzija prosečna u Srbiji bude 1000 evra. Svi pozdravili. Odlično, super. Ali odakle, narodni poslaniče, tih 1000 evra? Kako mi to da plaćamo? I šta onda hoćete mi kažete? Da neko dođe i da kaže nemoguće ti 1000 evra, dajte da smanjimo na realnim osnovama, da dajemo te realne penzije, da obezbedimo da su one najveće moguće, ali da realno možemo da ih platimo, da su one održive, da ekonomija može da ih plati, da podnese, da privreda može da ih podnese, dakle da one ne kasne, da zaista možemo platimo te penzije, pa morali bi da ih smanjite. Jel je to neodrživo? Dakle, ako imate populističku odluku 2008. da 4 puta povećate penzije, vi ne možete da kritikujete posle toga nekog ko je dovoljno odgovoran da kaže, ljudi, ne možemo ništa drugo, nego dovedemo ovo na neke realne osnove, pritom da vodimo računa o najugroženijim kategorijama, odnosno onima sa najmanjim penzijama, jer se onima sa najmanjim penzijama, odnosno penzijama ispod 25.000 dinara, nikada nisu smanjivale penzije. I obećavamo vam da će, vidjet ćete da ćemo biti odgovorni i da ćemo to vraćati. I to je danas, te penzije su danas mnogo više, ali su one na realnim osnovama, ne kasne ni jedan jedini dan, država može da ih isplaćuje, privreda može da ih izdrži i to sve onda sada ide uzlaznom putanjom. Dakle, apsolutno se ne slažem sa tim da kada neko donese političku odluku i na političkim osnovama poveća penzije samo zato da bi pobedio na izborima, ne brinući o tome šta to znači za budućnost jedne zemlje, da svaka naredna vlada mora da se rukovodi tim političkim odlukama. To mora da bude na ekonomskoj osnovi. I penzionerima još jednom hvala, zato što su zaista podneli najteži teret reformi i fiskalne konsolidacije, ali na kraju krajeva čini mi se da smo pokazali da smo odgovorno raspolagali tim novcem
da smo hrabro ušli u reforme i da se sve to onda dalje vraćalo i zato sam rekla, posebno mi je drago što dajemo 5,4% povećanje penzije od 1. januara 2020. godine i naravno planiramo ovu jednokratnu podršku penzionerima i davaćemo kad god budemo mogli, zato što se na kraju krajeva i to vraća i u naš budžet i u našu ekonomiju. I treća stvar, cena Moravskog koridora. Dakle, vi ste zaista i dovoljno pametni i dovoljno stručni da znate da to nije baš tako. Dakle, cena Moravskog koridora, i možda smo mi tu napravili grešku na početku, ne uključuje samo cenu autoputa, već takođe uključuje i dve druge izuzetno zahtevne i skupe komponente. Jedna je regulacija Zapadne Morave, dakle, koja se uključuje u cenu autoputa, ali se bavi nekim drugim stvarima koje su neophodne za taj autoput. Ali nije to asfalt i beton i radovi koji idu u autoput. Dakle, regulaciju Zapadne Morave i drugo je digitalnu infrastrukturu, odnosno to će pored toga biti prvi digitalni koridor u Srbiji, što znači upravo ovo što sam pričala, da će stanovnici i Trstenika i Vrnjačke Banje i Kraljeva i Čačka i Kruševca imati možda i bolju, moderniju digitalnu infrastrukturu nego što danas postoji u Beogradu i Novom Sadu. Ali to će nama pomoći da tamo dovodimo još jače investitore, investitore koji će ulagati u razvojni centri, istraživačke centre i u tome da mladi ljudi ostaju u tim sredinama. Dakle, i to uključuje plus autoput. Tako da je to konačna cena, uključuje tri važne, značajne komponente koje vi gledate samo kroz jedan autoput. Za sve ostalo, nevladine organizacije, restituciju i tako dalje, to je za mene pitanje, restitucija je za mene pitanje nečega što ste s jedne strane nasledili, a nasledili smo i zakon i procese, i zato što duboko verujem da kada nasledite neke stvari pitanju zakona, vi morate da ih poštujete, i druga stvar je da imovina, da mi moramo kao država da damo jasan signal da je imovina u Srbiji nepovrediva. Ljudi koji su se prijavili za restituciju su morali da dokažu da je to njihova imovina, a neću ulaziti u to kako su oni tu imovinu stekli, zato što je to toliko decenija pa i vekova prošlo da ne bi ulazila u to. Ali oni su morali da pokažu da je njihova imovina. Ali u svakoj normalnoj državi, ja sam sigurna da ćete se vi složiti sa mnom u tome, život, sloboda i imovina su nepovredive. I mi smo morali da uradimo to. I što se tiče nevladinih organizacija, to je podrška civilnom društvu. Ja i vi se ne slažemo u pogledu podrške civilnom društvu, ali evo, svakako ćete vi taj budžet drugačije uraditi kada vam budete imali priliku. Hvala. Hvala. Opet moram da obrišem listu da vam dam reč. Evo, obrisala sam, javite se. Ne, moram da... Izvolite. Prvo, vi govorite o političkim odlukama. Problem je što su te odluke pretočene u zakon. I kad neko stekne zakonsko pravo, vi možete reći dala bi vam, ali nemam. A on kaže, dobro, ja ću sačekati kad budeš imala, e onda daj. Drugačije ne može. A ti koji su bili na vlasti tih hohštapleri iz 2008. koji su kapom i šakom raspali da bi ostali koju noć duže na vlasti, oni su valjda otišli na smetlište istorije. Drugo, što se tiče nevladinih organizacija, koje je to civilno društvo? Svi smo valjda mi civilno društvo dok ne obučemo uniformu. To su organizacije koje imaju po 2-3 člana upisana, a jedan samo troši pare. Treće,
ovde sam imao još jedan podatak koji sam hteo da komentarišem povodom naplate PDV-a. Ovde ste izneli da se na domaću robu očekuje naplata svega 10,6%, a na robu iz uvoza 89,4%. Ako to znači da domaće robe nema, pa se sve mora uvoziti, onda je to katastrofa. Ako znači da ste malo zaoštrili i odlučili da slomite kičmu uvozničkom lobiju, pa se taj PDV naplaćuje odmah na graničnom prelazu i da nema vraćanja, onda je to u redu i podržavam. Ali ne znam šta se krije iza ovih brojki. Vidite sada, vi preuzimate olako mnoge obaveze od te takozvane međunarodne zajednice, pa ste tako i mene stavili na listu terorista, međunarodni terorista. To je vaša vlada stavila moje ime na listu, ja nemam pravo da otvorim devizni bankovni račun. Kad sam hteo da kupim kuću u Hrtkovcima, nisam mogao, pa je morao moj sin. Zahvaljujem. Stavili, moramo da dovrši Majo, pa malo tolerancije. Molim vas, vrlo, vrlo kratko. Odbijte mi od onih 15 minuta posle. Ali da ovo kažem. Vrlo kratko, javite se još kratko. Jedno. Jesam li zaista terorista po mišljenju vaše vlade? To me interesuje. Drugo, zašto im robujete? Kao što možete proglasiti legalizaciju nelegalne gradnje, možete proglasiti legalizaciju nelegalne imovine, pa čak i novca. Odredite neki rok, odredite jednu banku, najpovoljnija vam je Poštanska štedionica jer je državna, i pozovite sve koji imaju novac sakriven tamo na tim egzotičnim ostrvima, da novac donesu u Srbiju, da ga legalizuju uz 5% provizije. I sutradan oni raspolažu slobodno tim novcem. To su vam onda najbolji investitori. Ako mislite na drugi način da ćete povratiti taj novac, nećete nikad. A od svih kritika predlogu budžeta koje sam čitao u štampi, najozbiljnija je ta da se ne računa na mnogo domaćih investitora. Hvala, zaista ne mogu više. U ovom slučaju bi imali mnogo domaćih investitora. Neka vrate te pare. Zahvaljujem, poslaniče, zaista više. Bez obzira na moju veliku fleksibilnost ne mogu da vam produžim. Ma nisi ti mogla meni, Majo, da odoliš. Produžim repliku.